Dobrodošli, dobri ljudi, opet. Zašto malo svaki put to reći dobrodošli? Pa dobro, da, kulturno. Uglavnom, dobrodošli, dobri ljudi, u video o novi epizoda, jedna sa balkanskih farmera sa fasada. Danas će biti isto zanimljivo. Danas imamo u planu žeti kanolu, ljudi. Kanole imamo, ne znamo šta, će s njom, šta ćemo s njom uopće. E, pa, evo. Ono, želim vam ugodan boravak, kokice, ove ribice i štvašta, štapiće, tip čips, nemojte, to nije baš zdravo. E, mašalim se. Ovo, znači, uživajte u još jednoj epizodi balkanskih farmera. Dobro jutro, dobro ljudi. Evo, ja malo zaspo tu kod šatora, evo, tu smo iće raštiljali ovo kuš. Ovaj, baš bilo dobro. Idemo raditi. Danas smo rekli, dogovorili smo se nekako žetvu ove, kako se zove, kumonole, jel? Pa idemo vidjeti to. Kumonolu, šta će biti, jel? Vidi ovo, šta mi je ovo? Svijetli mi rikverc. Zašto mi svijetli rikverc? Ode mi prekidač opet. Ništa, pićemo mi dalje, ljudi, onda idemo sad to, jel? Odo ja na farmu, pa tamo se nađemo koji uvijek. Da, koji uvijek se nađemo, kužiš, na farmi, ide ko, ne ide niko, dobro. E, malo sam počačkao filter, skoro sam drapao čovjek. Počačkao sam filter, kužiš, na, od goriva i to je to. E, vidi ovaj pas od tu, od progija me skoro. Uglavnom, pićemo danas, idemo, to vidi Ugija, nema više. E, evo Ugija, gdje si Ugi, čeče, šta ima, e? Ode on, odič, ode Ugi. Ode on s ovim tamićem, e. E, sad ću se ja ko šerif naparkirat malo tu, da se golf vidi ovako, kuš na video. Tu ćemo snimat najvjerojatnije danas video, pa ovaj, nek, da se vidi malo golf, ne? E. E, da vidimo koga ima tu, šta ima, sad da vidimo koga ima, šta ima. Evo ljudi, došli smo na, tu na farmu, da vidimo šta ima tu, koga ima. O, gle, Gagi radi već, čovječe. Mr. Gaming. Bo, Gagi. Šta ima? Evo, ništa, evo došli sam radit, šta ti hraniš kravice, bravo, bravo. Evo radi, čovječe, Gagi, ko veliki radi, je, super. Aj to svrće unutra, boš znao valjda buš, aj da ti pomognem, da ti vičem, a? Čekaj, ajde. Sad crkova, pa da, to nije, da, pa servisiru ga je Ugije. Pa servisiru ga je Ugije. Znam, vidim. Aha. Nešto je jači, ali nešto ne poteže. Ne poteže baš, a? A dobro, gle sad, šta je tu je. Ne možemo mi sad, znaš, mi njemu plaćamo, on ne, a on onda radi sve nama, viš tako da. Da, da. Ajde, ide, dobro, super ide, bravo Gagi. Znaš ti vozite. Vidiš. E, ko je to ruži tu? O, gle, ovo neko, ide Mirac iza tamo. Sve... Šta se ovo čuje, neći traktor? Samo da, pa to Mirac negdje, vidim ga tamo, kroz zid ga vidim. To sve im samo skipe koliko ide. Jel treba slame, jesi vidio, jel treba slame? Bacio sam im. Jesi, bravo čeće, bravo, bravo, svaka čast, pravi farme. Vidi jako koke imaju. Ooo, evo Jugija, e čeće. O, pa gdje si Jugi? Pa šta ima? Evo Mirac već, ti ovo već prikolice prekačio. Mirac, gdje ti ti s prikolice? Ma gdje ti ljudi, šta ima, e? Pa ja za kopće prikovice rekao smo da idemo kanovu danas u žetvu. A je, pa opet. Da, pa idemo, da, idemo. Opet, da. Majko moja mila, pa vi šta? Samo, vi samo ovo žito ko si, žuti, pa nego znači, šta? Pa da. Čeka, tu kanovu, kaj? Ja imam doma uljaru za kanovu i to. Dobro. Više ćemo zaraditi na ulju nego da se proda ova kanova. Aha, pa da, vidiš da, pa. To nije loša ideja, je. Možemo to poslije k meni odvesti odmah. Pa da, odlično je. Da, ovo ga stavi na ulje. Pa da, ulje čovječe, kanola ulje, to je skupo je.
Nema Ursusa. E, Ursus se utalio, čovječe. Je, jesi ga. Opa mi je s kamiona upao u neki potok naš. Ajo. Ali treba ću te jednom, to ćemo ja i ti sami, znaš, onda dok niko ne bude doma. Ajo. One, znaš. A, znam sve. A dobro, ajde, ništa, idemo, to ćemo drugi. A dobro, idemo mi sad, to je Požet tamo i šta se, da. I šta onda, a, hoćemo, ja i Gagi ćemo Požet, a? Pa, može. A Ugi, ti ideš onda bolirat, a? Ma da, odo ja pobalirat, aj. Ajde, može. A Pikovicom ja ću to odmah odvesti k sebi posto. Pa da, ti znaš put, da. Ništa, samo, idemo onda. Samo pazi, nemoj da pustite više mirace. Ugi? A? Molim. Kak ti meni traktor popravljaš, tako ću ja tebi ulje vratiti. Ja sam ti ga popravio, čovječe. Viš da ne piša niš. A vidi gore na otpuku crnoga dima kak si ga popravio. Ma nema veze, to mora, to je ona. Češće, pazi, to je gasno, stala sam tek pod napanom. Pa to mora tako. Ajde. Dobro, ajde idemo radite. Dosta zma. Ništa, idemo, palite strojeve. Pićemo na polje. Uvijek što se ovo čuje, ovo je ko... Ja mislio da ću ja pisona, okej. Ne stigneš, ja sam prije. E, samo Ugi, znaš gdje ideš? Evo, ode Ugi, samo malo, čekaj, nek on ode samo polako. Samo polako, Gagi, nemoj kombajne, čovječe, to nam je zlato suvo. Ništa, ode Ugi tamo, a mi idemo tamo i idemo sad, ajde. Gagi, polako, čovječe, vidim te. E, idemo kanolu Požet ljudi i onda ćemo kod Mirca to baciti čovječe u mlin tamo u Prešu, kak se to zove, da, Preša, jel? Hladno prešano ulje ćemo dobiti od prešanog o kanule, tako da je to. Evo ja ću odmah, ovo je tu isto malo trave da uzmemo, jel bolje Mirac od kad ima i trave, jel da? Kanuli, to bolje ovaj... A, da. E, da vidimo, ali to hoćeš, a hoće, evo vidim. Ti? Gaming. Ko je? Ja mislim, kako me ti vidiš ako nemaš retrovizor, ne? Pa vidim te, ja imam retrovizor. Imam kameru čovječe ugrađenu. Pa... Da. Ti kreni, možeš tamo krenuti s druge strane, pa onda, znaš. Da. Da se nađemo, ne? Vidi ovo ljudi kako to dobro radi, čekaj malo, što je ovo dio, sad pogled. Da se nađemo na pola puta. Pa da, tamo na kraju se nađemo onda, pa onda to je to. Ono, na pola, ne? Ništa, evo, kako će sad tu krenuti, nemam pojma. Čije ovo žito još, evo, susjeda, to možemo požeti. To možemo još požeti. Nemoj to, susjeda, pa bude zvao policije. Ma kaj ga briga, je? Mislim da je to čak i naš. Ili ja? Nije. Ma nije, to je od susjeda. Ne, to je od susjeda. Susjeda, ne, vezim, Božit ćemo to jedan dan. Mirac, kak si na večer? Znaš, bez svjetla to dernemo. Da. Mas, nemaš brige moći. Dobro, dogovoreno. Evo ljudi, žetva ide, kanola, čeće, to ćemo mi sad Požit, ovo je malo veće polje. Skoro sam pa na ovaj panel, jesam, zapeo sam. Šta će mi reći, ovaj mister, šef Progi. A neće valjda ništa puno. Ti ću ja prvi završio. Pa da, kad ja sam imao malo duže. Imaš kraće, ja imam malo duže, to je. Čovječi, kuži. Da, ništa, evo ljudi, mi idemo to još derat i onda se vidimo, jel? Evo, gledaj, šta piće. Neko ne ide farb. Treba stisnut gaz ko Gagi je, da to ide životom. Ma ja mu stavio malo bolju baš pumpu. Dobro. I ovo ide, ljudi, žetva ide, životom ide, čovječe. Životom i ne životom.
Ja skoro pun, e, Mirac, ajde, ovaj, možeš doći. Da ovo stvarimo, čovječe. Ovo je to, super, e. Evo, kanjole, imamo kanjole, ljudi, ko kanjole. Odlično, e. Vidio kako to crno, sve crno na crveno, evo. To paše ovaj, seksi boja, e. Evo, ide, ide, dobro. Kaj? Kaj ti to na kombajnu lupa? U šta ne lupa? Ma gotov je, Mirac, gotov je, morat ćemo nekako nešto smisliti. Na. Na, no, mislim što lupa. Užas, užas. Pa vidi Gagija što ide. O Gagi nizbrdo, ide i moj nizbrdo, gle ovo. Evo, niš ljudi, idemo to još malo tu završiti, pa onda se vidimo i dalje. Isto, pa vidimo se non stop u biti šta. I evo ljudi, to je skoro gotovo, čeče, evo još samo ja ovo potegnem gore. Evo Gagi isto je gore, što, evo sad, aha i on isto, evo sad će. E pa super, da. Ali ovo je ljudi kombajn, e, ja mislim da je on dao svoje, e. To više ni pravi majstor ne može popraviti. Ne znam, moramo razmišljati nešto o novim kombajnima, a vidit ćemo, e. Nemam pojma. Može biti. Da. Može biti da je klip ošao. Ma, to otišlo je sve, i remenje, i klipovi, i centrifuga, i ma sve moguće. Radilica, leteći temeljni. Ma, svi ležajevi, i oni koji ima i koji nema su otišli. Ništa, daj, ajde idemo to istovari, evo samo malo Miras, da evo još da završim tu. Evo, gotovo, poželi mi to je. Evo, hoćemo ja. Zajedno, a? Ajde, tu da se namjestimo da Mirac može ovaj, to biti onak, ono, ko profesionalni ovi igrači. Ovaj. Budi ste na miru, Gagi, samo, znači on to. Jel možeš Mirac? Evo vidi ovo, ovaj. Ideš, kako je dobro, je. Opa, Dobro, dobro, se polako bude on to malo pomaknuo, svim tam, da se to puni. Šta Mirac, veš ti to odmah onda dernut gore, a? Šta kažeš? Da, da, ja ću to odmah odvest gore kod sebe. Pa da, odmah dernik to kod sebe, pa šta? Koliko imamo samo da znamo, je? 6700. Super čovječ, super. Super. Ništa, Gagi, idemo mi ja i ti polako ovaj, na farmu, oprat kombajne i to, a evo, onda ćemo, Mirac, ja i Gagi ćemo doći kod tebe da vidimo kako to. Funkcionira. Može. E to. Ajde Gagi, odi ti polako prvi, ja ću za tobom. Ovaj, ljudi, sad ćemo ovaj, po to oprat malo kombajna, jel i ovo ono, pa ćemo skočiti do Mirca. Da vidimo kako on ovaj, to preša čovječe, kako to ide. To me zanima, nisam nikad vidio. Ne, ono, bas. Ja isto nikad nisam vidio. Pa da. Idemo to vidjeti, evo gle, Ugi već sve skoro pobalirao. Svaka mu čast, e. Svaka mu čast, čeće. E, sad to fino, više fara, evo kravice vidi, evo, sve više, više krava imamo, šta evo. A, što se tele, a? Šta ću ja ići hodeći do tamo, a? Kaj kažeš? Šta ću ja ići hodeći do tamo? Ma ne, pa ja ću te popeljat, šta? Pa ovesi. Da, ili možeš Ugi, to mi ću uzeti, šta? Nije šalim. Ma posudit ćemo. Ovaj, sad ćemo mi to oprat malo ljudi i to je to, onda idemo, ba, budem te ja popeljio ovaj, Gagi sa ovim golfom. Ma super. Pa da. I šta? E, evo Gagi, šta, hoćemo sad pričekat Ugija i... E, vidi ovo, e, Ugi gotov, e, pa taman. Jel ide Ugi to? Ide, šta stoji? Ajde evo. Ugi, dođi, maši mu tamo, evo, Gagi. Evo ga ljudi, idemo. Ajde. Znači, evo, teški nas tu već čeka, prati. Čeka nas da operemo traktor. Pa to? No sve nešto svrbi, bit će ljud na nekoga. Koga? Jel će ti Mirac oprat zube? Jao, teški. Da je bilo. Gagi, vidi Gagi, ja čuć. Evo, vidi ovoga.
Vidi brčinu staru, šta ti je bilo, vidi gle, brčinu staru. Tu vrana te napala skoro, svidio je, nisi vidio. A, svidio, brčina stari, vidite brčinu starog brka, brko cveće. Bravo, Gagi, hoćeš, gdje te treba parkirati, ja ne znam gdje to stavi, Gagi, jer znaš ti. Ja ću. Ajde, jesno. Ajde, taj, nemoj tamo čeći, da. To, pa to inače treba i kod mene, ali dobro, ajde. No šta kod tebe? Ugi, daj. Pa kod mene to u talioniji. Smiri strasti je. E, Ugi, hoćeš nas ti vozit gore do ovoga, tvoj tamić manje troši nego moj Golf, ili šta? Ma može, ajde, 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 dam, ajde. Sve dam, čovječe, ajde, šta? Da, ajde. Dam i to, ajde. Ajde, idemo, ovaj, onda sjednemo mi tu kod... Ja ću sjeti, sad čekaj, ali pričekat ćemo onda ovoga Gagi, ajde. Još pa. Ajde. E, kad dođe Gagi, pa onda idemo svi tri. Ma jel imamo mjesta tu uopće? Ma ne, Gagi će sjediti na ovoj tamo motoru, na poklopu. Ma imaš gore u prikolici, čovječe, mjesta, sjedem u prikolici. Ma neću se u prikolici da me iskipaš negdje, šta ti je, čovječe, nema ma šansi. Ma u prikolicu, ne, ne, ništa toga, zaboravi. Možci, ma kako ne, možci. Ne, hvala lijepo. Ja. Evo, daj, ajde Gagi, sjedaj, ajde, idemo. Gagi, ajde, Gagi, sjedaj. Ajde, sjedaj unutra, budemo išli Gagi, sa ovim. Ti Gagi, pošto si mlađi, sjedaj u prikolicu. Pa da. Evo ja sjeo, e. Tako je. E, da. Tako je. Tu. Ajde. Pali ja pilu, ajde. Evo idemo. O, hvala Bogu, kak si to stao, čeče, ne mogu vrata otvoriti, Oj, Bože. Ne, evo, di mirat, čovječe, di mirat. Usro se pet puta od tvoje vožnje. Po katastrofa, čovječe, katastrofa. Ma ne, pa nije, čovječe, vožnja je dobra, sam vi niste navikli na ovu modernu. Ma, to, sicevi, ma, vidite, dobro, ništa. Da je ovo. A vidi ovo ulje, čovječe, vidi ulje, mirat sveć radi, kanula, ovo je super, je super. Čovječe, vidi, radi na veliko je. Pa da, gle, vidi, već on to, tu, dila. Pitaj Boga kak dugo. Opa, vidi. A mi proviziju ne uzimamo, je. Dobro, je. Sad će mi to riješiti. Ajmo stupati jednu paletu i tamića. Ma da, ma nemoj da, pa to nemoj Ugi udavati ideje, čeče. Nemoj Ugi udavati ideje. To ću ja doći jedno bez vas, čeče. Moramo reći Mircu da stavi katanac na vrata. Da, dobro, E, kad smo kod Mirca, gdje je Mirac? Pa nemam pojma, evo ja ga tražim, čovječ, nemam pojma. Ne. Mirac, gdje si? Alo! Ništa nema. Alo! Ja glavom lupio vrata, ja. E, evo, ide Mirac, ide Mirac, evo. Gdje? E, ide, evo. Pa gdje si Mirac, čovječ, mi došli, ja tebe nema. Pa ovo što je ovo, je. Pa gdje si Mirac, vidi, on to fura, ja. Aha, pogledaj ovo, da. Dosta uvrši, ja. E, ne, ljudi, super. Nemojte nikom reći, uzet ću mu jedan štraf. Ajde, uzet ću. A, pa vidite, ljudi. Pa evo, došli da vidimo kako to proizvodnja ta tvoja ide tu. Pa evo, nije, ne bilo, imao sam dosta, mogao sam na dosta ulja, pa. A, pa tako sam je mislio, da. Opa, a, super to ide. Ovo još, još nisam istrpa to. Aha, nije još naše ovo, aha. To e, Gagi, nemoj mi se moda tu oko ulja da mi neće nešto koja faš. A, neće, ajde, šta. Pa gdje si Mirac? Pa gdje si Ugi? Ovoga, nemoj se čudi tak ti otpade tamo onaj desni točak, bo nisam ništa. Na čemu? Na čemu? Samo jedan ovoga, na ništa, na Ford ovoga. Jel si mu izvadio? Pa di? Sunce mu, vicki, ne. Ma daj Ugi, čeče, daj više ti, da stavit ćemo ti, ne znam šta, ti kleptoman za željeza, evo. E, a evo je Mirac. A, mi skipam ovo i... Aha, evo ovo sad naše ide, evo više. Opa. Super, e. To, e, ovaj teški, super. To ti se ne zove kleptoman, nego željezman. Pa to sam mislio. Ovo je pa to Ugi parkirao, a. Ma da, pa jedva sam tu izašao van, čovječe. Ja polako kod Kineza, čovječe, šta ti je? A niš, super, da, Mirac, evo, fino, ti to nama, ovaj, onda to fino, lijepo sprešaj, pa šta, ali ćemo dobiti koju za degustaciju ovo je, nećemo. Pa uzmite.
Da, sredijem. Ajde, stavit ćemo jedno. Jedno poleto, ajde, daj. Evo, da Ugi ima za podmazat grlo. O, pa to, ma ide to ma, meni da se maze bundevu. Pa da. Šta ćeš eto bundevu mazat? Kako bundevu to čeć? To je za jeo. Po čeće, nemoj to brave mazat s time, ovaj, tamo želje zapolirat. Moram sad ove maknut, ovo nisu vaše. A, da, odvoji, da. Možeš da ti da, pomognem, ajde da, pomogne, da. Ajde da budemo pomogli ovaj. U stvari, ajde Gagi pomogne to tamo čovjek. Ja ne mogu. Mene kičma boli, je, ne mogu ja ovaj. Pa da, ne, mlađa snaga radi ovaj. Pa da, šta, ono, da. Pa niš Mirat, super ti ovo, je, stvarno, je, šta. A ništa, da budem. Kad bulje ulje gotovo, ja vas budem zvao. Može, može. A daj buš skol kavu, je, baš mi se kava pije. Ajde, mojemo idem tu naprijed sto, ajde. Ajde, idemo sjest popit kavu, ljudi, i to je to, šta? Nek Mirac radi, šta? A mi idemo dalje. Viš kak mi je Ugi travu po kosu. Pa vidim, da, baš gledam. Katastrofa je. Pa dobro, samo ti njega uzmi drugi put, isto nek ti ovaj... Ujevo, lupio sam glavom u stol. Dobro, ne vezi. Da. Ništa ljudi, popijemo kavicu, ajde Mirat skuva kavicu. Ne? Ajde. Evo ljudi, znači uspjeli smo i ovaj dio kanole, jer, jel, ovaj, da nemoj, šta me guraš, taj mikrofon, ne, podnos. I uspjeli smo taj dio kanole riješiti i sad ćemo proizvoditi ulje. Znači, kanolu smo iskoristili, pa daj vrati mikrofon, čeće, gle, pa daj, tonac, je, sterat ću te tamo, od toga ćeš dobiti, gle, moram držati mikrofon, gle. Išta, čeće, ostavi me. E, znači, evo, to smo, završili smo to, ovaj, taj, kako se zove, ovaj, šta sam pričao sad, nemam pojma. Da, kanolu smo pobrali i ovaj smo tu uzeli, kod otpeljali kod našeg emirca i on će nam ulje onda proizvoditi. I tu će biti super. Znači, para ćemo imati ko blata. Znači, na vidiku su nam oni, kak se zovu, kojbani, novi, kojbani. E, znači, ljudi, bacite like, bacite, zapratite ko nije Progija, Ugija i sve ostale ekipe iz Balkanskog farmera. Evo, dečki se trude i trudimo svi zajedno i nadamo se da nećemo strudni. Ali, uglavnom, sve u svemu, hvala lijepo, bacite like i čekajte, budite strpljivi, čekajte drugu epizodu.